Chris. Meni se čini da je prošlo malo vremena kad smo se ranije okupljali i predstavljali poeziju Borisa Pavlovića na ovom istom mestu. I kako vreme teče, eto sada smo se okupili u znak sećanja na velikog pesnika. Gosti večeras su Božidar Šuica, Milutin Petrović, nažalost Dragan Stojanović je bolestan i Slobodan Zubanović. Tu je još i Simon Simonović i Milovan Marčetić. Ja bih volao ovako kako sam pročitao po imenima, tako i da izlažem. Izvolite, Šuica. Ja ću prvo da pročitam iz poštovanja prema Bori Radoviću, a posle mogu da razgovaram i da odgovaram na vaše pitanje, sam ga jako dobro poznavao, voleo i poštovao. Opasna čast poezije. To je deo iz jednog mog teksta koji piše o Bogu. Ali još ne mogu da uđem u potpuno da pišem to, ali sve to što napišem sklizne nekako kao neku idealizaciju Borinog lika. Što je Bora ne bi volio. Bora Radović sve što je radio u životu, radio je iz načela dostojanstva. Dostojanstvo je za njega bila neka vrsta spasenja. On nije bio pesnik koji je odgovarao svima, pogotovo ne intelektualcima, čije su glave ispunjene nacionalizmom kao zanimanjem i koji se ispoljavaju u društvu nitkovlucima i banalnostima, sjedinjući ih u ideološkom smislu sa konformizmom i korumpiranošću. To je ta inteligencija koja odgovara našim porocima. Pesnik zna da poezija ne može da promeni tok života, ali da ipak može da pokrene stvari. Poezija je poslednje izbavljenje, to je govorio Bora Radović. On je izvanrednim stihovima, esejima i prevodilaštvom tako moćno u osjetljivosti i nezamenljivosti učinio više za kulturu kojoj pripada nego pesnici angažovani tradicioljubljem i nacionom kao političkim ciljem umetnosti. Bio je ličnost sa idealima uzvišene slobode, socijalne pravde i kompletno neprihvatajući dogmatizam ni u jednoj sferi života. Suprotstavljao se svima koji ulaze u umetnost unoseći ideološke poruke u nju, bez obzira da li su to umetnici revolucionarne akcije ili tradicionalisti klasične akademske škole. Voleo je pesnike koje je prevodio, pre svih Bodlera, koji je pripadao buržoaskoj klasi, ali se suprotstavljao njoj. Bodlerovo pesništvo je poezija otuđenosti i ona prevazilazi otuđenost i postaje u estetskoj formi sadržaj očovečenja. U odličnoj knjizi Rađanje moderne umetnosti, poezija, prijedili su je Sreten Marić i Đorđe Vuković, sa izuzetnim predgovorom Đorđa Vukovića. Prvi pesnici su njoj Bodler, Rembo, Rotramon. A prva rečenica je Bodlerova misao, lepo je uvek bizarno. Na kraju su tri pesnika Višnjaka, Branko Miljković, Danijel Dragović i Bora Radović, sa esejom Gostima na jednoj pesničkoj večeri, objavljenom u Studentu 1965. aprila 27. Prepisujem Borinu misao o poeziji u dve završne rečenice. Stariji od svog vremena, a mudriji od sutrašnjice, kakvi inače želimo da budemo, izvan antifraze, rado cepidlačno i ljubomorno, čuvajući se da ičim poremetimo despotiju izvesnog ukusa, ali bar sada, dok ne pogrešimo u oceni ili naklonosti, prepustimo poeziji tu opasnu čast, neprikosnovenu i neotuđivu, da o sebi preno jedna druga tvorevina duha govori
sobom samo. Pesnik stvara pesmu, ali i pesma stvara pesnika. Ne može biti dobar pesnik onaj ko nije dobar čovjek, zapisao je Ben Jonson u Šekspirovom stoljeću. Kroz vekove kasnije ostalo je uverenje do naših dana da se pravi veliki pesnik može roditi samo iz velikog čoveka. Vasko Popa ne jednom je rekao da je Bora Radović paradigma za istinskog velikog pesnika. Ali, veliki pesnici su ljudi koji gube za života. Osrednji talenti nemaju šta da izgube. Oni dobijaju sve titule, članstvo u nacionalnim akademijama, u Krunskom savetu, u Aleji velikana dobijaju brozani spomenik. Aj, aj, ne dopustimo da nas pamćenje zavara. Najvernije pamćenje je sjećanje budućnosti. Bora Radović je sačuvao ime kao čin savesti za pesnike koji će doći. Hoćeš vidjeti, brato? Ne, evo imam. Slaki, gde ćeš tamo? Izvijem se zbog kašlja i... Naprimati, šta tražiš tamo? Imalo bi o Bori mnogo da se kaže. Nešto je rekao, Bože, verovatno će još to što reći iz onog vremena kad su bili Bora i on mlađi. Prima klimu mikrofon. Jako. Pre svega, ja bih ovo da vam kažem. Bora Radović je bio precizan u svakom smislu. Najprije kao čovjek, kao drug, kao roditelj i kao kruna svega, kao pesnik. Za mene preciznost Borislava Radovića bila je fenomenalna pojava, zato što te preciznosti, tu preciznost je vrlo teško naći kod, ne samo kod pesnika, nego i kod, recimo, političara. Bora nije mlatarao rukama kada razgovara, nije polemisao da bi dokazivao nešto, on je sve već u svojim pesmama i u esejima rekao vrlo precizno. Pa dolazim do zaključka da ubeđuju i mlataraju ruke oni, ne govorim o pozorišnim predstavama, ne govorim o realnom životu, samo oni koji nisu uspjeli da neke stvari dovede u red i u tu preciznost. Nije mlataro rukama, nije ubeđivo. U režim situacijama bi, govorimo o razgovorima njegovim, u režim situacijama bi govorio o nekim stvarima, kako on kaže, o nekim stvarima, koje još nije razradio i koje će tek uobličiti. Ali to su bili zaista retki trenuci. Često je donedavno govorio o Rilkeu i o njegovoj vezi, da tako kažem, sa gospođom Turu Taksis. To na kraju je taj tekst i napisan i objaven. Ali to je volio, na primjer, da govori. Ono što nije voleo i što nije podnosio, to su udvorice. A takve radnje udvoričke nikada ni sam nije činio. Jeste da je pisao o drugim pesnicima i govorio o njima na književnim tribinama, ali ne daj Bože da im je onako preko stola ili preko telefona, kako hoćete, udelio komplimente.
Zamislite da je u nekom parijskom bistrovu ili još bolje u nekoj od parijskih pušionica onoga vremena, grleći ga podviknuo Šarlu Bodler, naravno, brate, strašne su ti ove pesme, taj splin, to cveće, ne može biti bolje. To ne ide. To ne možete zamisliti. Niti možete zamisliti slične izričaje dok su nebrojeno puta sedeli u Excelsioru i pili vino prvoga reda, Bora i Vasko, pop naravno. I tako bi smo mogli unuk Uroš i unuka Marta i supruga Beba trebaju biti ponosni. I ja mislim da su ponosni. Ne samo zbog poezije i eseistike Borisa Radovića, nego zbog njegove pažnje, razumevanja i velike preciznosti gotovo u svim odnosima koje je imao. Ja ih neću sve ovde nabrojati, ali njih ima puno. Eto, to bi bilo najkraće što mogu u ovom trenutku sećanja na Boru da kažem, a dozvolite mi da među Borinim pesmama koje su prirasle u mom srcu, a ima ih više od 10 i više od 50, tu je među njima i ovaj Stradalnik, pa ću vam ja pročitati tu Borinu pesmu. Moj vršnjak, sigurno se sećaš da smo imali orah, znaš onaj veliki, lep orah ispred trema. Zasadili smo ga baš kad si se rodio, polovinu bašte je držao u senci. Što si se pentrao po njemu, Bože blagi? A negde proletos, šta misliš, jedne noći udari oluja, pa neki silan pljusak strašno je grmelo da ništa nismo čuli. I sutradan smo ga zatekli kako leži, da ne poveruješ, od korena odvalje. Stablo mu je bilo uz koren sasvim trulo, videlo se da je odavno bolestan. Onoliko drvo, a eto. Šta sam mogla? Spremim se, odem na pijacu i nađem nekakvu dvojicu da lepo sve iseku i stave u podrum za peć u dečjoj sobi. Tu smo peć ložili do pred kraja ove zime. Pesmu je Bora napisao i objavio i ona u celini je pod navodnicima, što će reći da su ovo reči bile njegove majke. Eto, to je jedna od pesama koje mene veoma diraju. I ako mi dozvolite još na kraju da pročitam jednu njegovu pesmu iz zaostavštine. Popodne jedne štuke uvijela se, treperila na leđima sva šarena i na trbuhu izbrazdana, a svak znade da je krljuš svu pokriva, da je klisko oko srca u nedrima njenim bolnim i u vodi ispod vala u dubini bezimenoj, gde potonu slavni vrebač, vejač reči, a i vidar. Kad li pljusnu komad svile, sad se grči mila štuka pod zelenom pevnom vrbom i u
žutom, hučnom mulju. Jest čutljiva i skrivena, ali se pita vreba li me ono pesnik dugovečni sa frulicom, a na mene namiguje. Vreba li me žeđan pesnik ili mi se duh podsmeva, pesnik pecač i sve zveri oko njega. Čujem da je ovde bio niko drugi nego pesnik s plavom pticom na kolenu, a i plavi bere s njima. Sad ga dobro i ja vidim, podigao ruke k nebu, spremio je udičicu, plovak, mamac, keder, a i pride varalicu, da me uzme vako mladu, da sagori sve u meni i moj blesak, a šta više i moj vrisak. Jeste štuka u vijuša, trepetljika, ali pevat ona znade. Pa se štuka opet pita da me neće pesnik jesti i kad peva. Gura mi se sto. I kažem, nemoj to da radim. Ne vredi. Kad sam počeo, kažem, pa dobro, proći, kako možeš da pređeš lice na vina starog 15 godina koji je nudilo. A kaže, nisam na ove sveće, potraži pivo ili bilo šta. On je brinuo o Bakajeji, tako smo zvali, i ona je, koliko ja znam, i završila s komisom u prvom traumatološkom klinici. Umro je ovaj moj prijatelj, Petar Simić. Zbližili smo se, tako da smo Bora i ja nastavili da kod profesora odlazimo na slavu Svete Nikove na Božanijsku kosu. To je bilo ovo, to je trajno dugo. Sljedeća anegdota koju se sjećam, to je, ja sam negde, tako 95. ili otišao u knjižaru Pavle Mihali. I tamo je Bora volao da dolazi i bio je to onaj suteren dole, da smo se mi skupljali, dolazili su mnogi ljudi. I ono što mi je bilo onako ostalo u pamćenju, ja sam uspeo da zbližim Mišu Đurića i Boru Radovića. Tako što smo napravili jednu večeru u knjižari, jedna moja koleginica Gordana, Koze Svinju Kolja, imali smo rešo u duše, napravili smo znanstvenu večeru i oni smo postali smo do ponoći. I tako je se Borina knjiga pojavila u srpskoj knjižari. To je onako bilo. I drugo, ja sam tada, zahvaljujući jednom poznaniku iz Republike Srpske, preko mog mlađeg brata, dobio velike pare za nagradu koju je knjižara Pavle Bihali dodelila. To se zvala nagrada Pavle Bihali i NBC-ta. I Bora je bio prvi dobitnik, sledeći je bio Jovan Hristić. To je bila prilična nagrada u ono vreme, 10.000 maraka. I zahvaljujući njoj Bore, kako mi je posle rekao i pričao, uspeo da kupi stan tetki, da otkupi taj stan u kome je živao skoro do pred kraja. Viđali smo se kasnije u kafiću Troja. Taj kafić je u ulici, nije više Georgi Dimitrova, nego je Ilije Grašanina, da. I povodi su bili različiti. Bila je to knjiga, recimo, Rasponi Bogdana Popovića. Bila je njegova knjiga, 42 pesme koje sam objavio iz Završkoj kući danas i ponovio. Prethodno sam je objavio radu. Pričali smo o pogovoru Jane Aleksić. Bila je moja knjiga, one Di su meni, koju je Bora neprekidno
ispravljao ove slovne greške. Bila je knjiga Dragana Stanovića, koji nije ovde, nažalost, njegova knjiga Pismo poezije, najbolja knjiga koja se pojavila u poeziji Bogdanovića. Ili su, recimo, bila je knjiga, mislim da se zvao Hilandarski kovar, koji je on tražio za spomenku, odnosno Bubu Radović, ili bila knjiga o smrti u Japanu. To ga je, recimo, interesovalo. I sad, da ne bih dužio, mnogi su govorili i tamo sedimo po sat i po dva i onda ja već moram da krenem, kaže, pa gde si sad? Bežović, kad moram, ti si ovde na 10 metara od kafića, a ja sam na 10 km, dva prevoza. Njemu se priča, on mi da priča. I, da sam mogu da kažem na kraju, govore da je on pesnik kulture, pesnik kulture. To govore ljudi koji ne umeju da ga čitaju. On je pesnik života. Ja ne bi sada da čitam, ali recimo imate onu njegovu pesmu Tri ruže. I u toj trećoj ruži on pominje, on priča o majci i on pominje upravo u ruku njen polovnjenu o kojoj sam pričao. Dakle, on je govorio o životu kao kad je pisao o ocu, o vinu, on je govorio o svom ocu. Nije govorio o nekom vinu, ne znam, iz kog dela sveta i hoću da kažem, to mi je imao mnogo toga još da pričam, to mi je onako ostalo urezano i vjerovatno ću ostaviti možda posle ovoga to i na papir. Hvala što ste došli. Ja nisam bio toliko blizak sa Borom Radovićem, kao to je bio, recimo, Petrović, koliko su bio na minutom, Petrović je Simonović, ali upoznao sam ga relativno davno u neobičnim okolnostima. U vreme kada sam bio urednik za poeziju i sekretar redakcije književne reči. Tada, to je bilo vreme socijalizma, jednopartijskog sistema, hrabrija uredništva i urednici nastali su da objavljuju i to nekako ta opozicija politička, nekako je i kulturna, javljala se prvo u književnim publikacijama. Te publikacije spada su književne novine, posebno u vreme kada ih je uređivao Milutin Petrović i književna reč i još neke, student, mladost i tako dalje. I mi smo u književnoj reči nešto objavili što se nije dopalo vlastima. I onda, mislim da su nešto Slovenci nam poslali pravedeno, kritika nečega iz kritika komunizma na nekim primjerima. I onda je došao Bora koji je radio u sekretarijatu za kulturu, to su neke, tako su se nekada zvala, ministarstvo ili tako neka. On i Vuko Jevulatović da razgovaraju sa nama. Naravno, Nikola Vujičić je bio glavni urednik, ja sam tu prisustvao. Postoje određeni stvar šta će oni sad, hoće li nam zabraniti list. Međutim, to je bio jedan razgovor, zaista, posebno kada je Bora u pitanju, razgovor sa kolegama. I danas, kada ja sam dan dani uređen književni, jedan književni časopis, samo bih mogao poželjeti da neko iz vlasti dođe i tako razgovara sa urednicima koji su napravili neki prekršaj. Razgovor se svodio na tom da se nađe neko rešenje da više ne radimo to što radimo, a nije bilo, niko nije ni pomislio da nam
ukinu časopis, da uskrate sredstva, kao što se danas, to što se danas dešava, danas takvih razgovora, da nas niko ne kritikuje nekoga, ako se vlasti nešto ne dopada, dobit ćeš manje sredstava i onda morat ćeš da začutiš. Naravno, ja sam u to vreme već čitao poeziju Bore Radovića, a kasnije i eseje, i pošto živimo takođe u blizu jedan drugom, ja u Palmotiću, na onu Ilije Garašanina, viđali smo se, a intenzivnije smo se družili u vreme osnivanja Srpskog književnog društva, gde sada sedimo, u nekom osnivačkom odboru, bila je Gordana Ćirević, Milutin Petrović, Bora, ja mislim da nije bio, ali je bio s nama često i njegovi savjeti, razgovori s njim su bili izuzetno korisni. Inače, Bora Radović je bio izuzetan sagovornik i kao čovjek u nekom smislu elementarnom, ali i kao izuzetan pesnik, izuzetan esejista, izuzetan poznavalac književnosti. Ostalom, Bora Radović je ostavio dovoljno značajnu poeziju, veliku, da tako kažem, a poseban dar ove književnosti su njegove književne eseji. Mislim da on pada u jednom od najboljih, možda i najboljih tumača savremene srpske poezije. Posebno dragocenost ta tumačenja imaju zbog toga što je on pisao sa jednim osjećanjem, sa jednim dobrim poznavanjem kako poezije iznutra. Znači, nije u pitanju samo bilo znanje, nego i ono što on naziva viđenje ili tako. Njegova poetika, ono što on govori, ono što govori svojim književnim esejima, nekako je prisutno i u njegove poeziji, što je donekle normalno. Čitajući zaista vrednu svetsku literaturu kada je u pitanju poezija i istovremeno pišući poeziju, nekako žene izraz poezno za poezke imam istovremeno za vrhunski dar za tumačenje poezije i za eseističko neko pripovedanje o poeziji kao verovatno najvrednijem i najsubtilnijem žanru u književnosti u pitanju, a posebno kada je srpska književnost u pitanju, pošto ja mislim, ne samo ja, da srpska književnost ima neprocenjujući prozu, ima bolju poeziju nego prozu u nekom dugom periodu, između ostalo zbog toga što je srpska tradicija književno nasleđe iz nekih prošlih vremena više poetsko nego prozno. U jednom od njegovih eseja, na jedan esej o Valeriju, gde se takođe ogleda njegova poetički neki kreda. U prilike, on kaže da, to je u stvari Valerijevo mišljenje, da pesnik mora da stvara do kraja života, da njegov rad na poeziji ne prestaje nikad. I da književno delo, posebno pesma, nikada nisu završene. Konačnost tog rada dolazi sa smrću ili nekom drugom višom silom. Mislim da se Bora Radović takođe držao od tog kreda. Taj rad, kaže Bora Radović se nadovezuje na Valerija, je rad i na Bodlera, je rad koji se ne plaća dok je pesnik živ. Uglavnom se ne plaća. Pa, neko, ako, ali može se očekivati da će kamata za taj veliki rad, za taj ropski rad, tako kaže Bora, možda će stići tek kada
pesnik umre, a možda neće uopšte. Zapravo, upravo to pesnika čini pesnika. Bore kaže da je jedan od tih eseja, da je pesnik, da bi postao veliki pesnik, on polazeći od Bordera, on tu polazi od Bordera i neki stava, da bi postao veliki pesnik, mora da bude rob svoga posla. A da bi postao rob, mora da radi nešto drugo. Znači, pesnik radi da bi postao rob. To je malo kontradiktorno, ali zaista kod velikih pesnika to zaista jeste tako. Bore to vrlo, vrlo ubedljivo dokazuje. U nekom stilskom smislu, u smislu ekonomije i pesničkog izraza i proznog izraza u svoje poezije, Bore bio vrhunski majster. Vrlo je teško. Svi smo studirali književnost ili nešto drugo. Vrlo je teško, danas među profesorima na filološkom fakultetu, potrebno da ne može se naći neko ko bolje tumači poeziju. Sigurno se bi se naći neko ko bolje tumači poeziju od Bore Radovića. I u nekom saznajnom smislu, ali u smislu osjećanja. Poeziju je nevjerojatno najteže, to govorim i kao pesnik i kao urednik, teže tumačiti od drugih žanova. Kod proze uvijek se tumač lakše može uhvatiti za neke spoljašnje okolnosti. U poeziji vrlo često tih okolnosti nema. Ovo što kažem, što je rekao Simon, da Bora nije bio pesnik kulture, nego pesnik života. Slažem se s tim, ali mislim da je bio pesnik kulture. I kulture, i života. I on to sam kaže u jednom svom seju. Kaže, važno je i znati i umeti. Znači, znanje je ono što nam daje kultura, neka umeti još je naša misao. A umet je dar. Drugo, važno je, on kaže u jednom intervju, koji sam ja pravio s njim 2001. godine, da pesnik i zna i vidi. Važno je da pesnik i zna i da vidi. To znači da ne samo svoje saznanje, svoje iskustvo sa književnošću, nego i ono što doživlja u svakodnevnom životu. Poezija će biti ubedljivija ako on uspe da to predstavi na jedan književno ubedljiv način. To, po mojem mišljenju, obezbeđuje trajnost poezije, ne samo današnjeg vremena, nego i nekih prošlih vremena. Pomenut ću još jednu pesnika, Josipa Brodskog, čija se takođe razmišlja, Borina se razmišlja podudario s njim, s tim da neki od tih eseja su pisani, Borinih eseja su pisani pre eseja Josipa Brodskog, iz njegove, recimo, knjige koje je prozvao Neda Bobić. Jedna od tih je, jedna je misao Brodskog da je osnovni zadatak pesnika da piše. I to je, kad je pitanje u odnos pesnika prema društvu. Osnovni zadatak pesnika je da dobro piše. A za zadatak društvo nema nikakve obaveze prema pesniku. Nagrada će stići ili neće stići. Otprilike i Bora Radović, ili najčešće neće stići, ali ostaće njegov odnos. Bora Radović vrlo, vrlo slično razmišlja o njemu. Ako dozvolite još jednom, posebno je zanimljivo da pomenem taj njegov najveći esej, verovatno najobimniji, o Vergiliju. To je primjer jednog dobrog tumačenja književnosti na osnovu pročitane literature, ali i na osnovu ličnog osjećanja, prepoznavanja vrednosti u delu jednog pisa koji je živao pre 2000 godina.
da šta sam, taj njegov, po prilike u tome sebi svi se sećate, ali i u nekim drugim, kažete da uvijek je postojao naručilac u književnosti, on Goethe tu aludira na, Oktavijana Augusta kao naručivaca Vergilijeve Eneide. I kada se, zaista kada se razmisli i danas postoje naručivaci, ne u tom smislu, Bora kaže da je pesnik danas naručilac, sam sebi naručilac, sam od sebe naručuje, sam ono što će napisati. Ali postoji, puno dobro znamo da i danas neki pesnici misle da poezija, da moraju i bez poziva tog da pišu, da veličaju državnike, vođe, predsjednike. Sećam se kada je umro predsjednik Tito, koliko je pesnika pisalo o njemu. Naravno, čovjek ne može imati, ne može im ništa prikovati u suštini, jer to je prosto neko njihovo osjećanje. Ali Bora nije bio takav pesnik, koliko ja znam, nije ništa tako napisao. Ispričat ću nešto što ima veze sa nekim, sa ovakvim razmišljanjem mojim o književnosti, nešto što je vezano i za naše druženje. U vreme kada mislim da je to bilo u vreme inflacije, pa nešto kasnije, početkom 2000-ih godina, kada nije bilo para, vrlo teško je bilo zaraditi pare, čini mi se da je Bora pomalo u lektoristu nešto honorarno radio, to sam ja radio. I razgovarajući o njegovim esejima i o teškoćama životnim kojima se mnogi pisci nalazili, mi smo počeli onako u šali razmišljati kako u današnje vreme učiniti nešto što je učinio Vergilije u vreme pišući Eneidu po narudžbi, stavljam pod navodnike, jer to je bila nekako ovostrana ideja i Vergilijeva i Augustova. Kako u današnje vreme zaraditi pare od, da li takva mogućnost postoji, od da se napiše recimo biograf nekog od bogatih ljudi naših tajkuna. Tu smo zezali se, šalili se, pominjali smo neke bogate ljude tamo u Republici Srpskoj. I onda sam ja, posle nekoliko godina, napisao sam jednu priču koju sam naslovio sa tajkunski ep, se zvala. Priča je u epistolarnoj formi, znači prepiska dva pisa. Onako kako smo Bora i ja razgovarali, tako dva lika u priči vrše prepiske. Naravno, ja sam mislio da na Boru i mene, i Bora je tu priču pročitao, zapalo mu se. Slučaj je teo da pre nekoliko godina u jednom poznatom ruskom časopisu Inostrana literatura objavili su mi jednu drugu priču, a onda je Vasilij Sokolov trebao još 3-4 priče. Gordana zna Vasilija, verovatno. Moje priče. Između ostalo bi ovu priču tajkunske. I Vasilij je dogovorio da u tom časopisu objavi 3 priče, međutim, u poslednji čas urednik tog časopisa, ne znam kako se zove, je odlučio da tu priču ne objavi. Vasilij misli da je to tako bilo. Misli da nije objavljena zbog toga što u Rusiji postoji moda da pisci pišu knjige, biografije njihovih tajkuna, bogatih ljudi koji tamo imaju mnogo više nego ovde i koji su desetostruko bogatiji od naših. Od toga priča se pominje i postoji jedna aluzija na Bogoljuba Karića koji tamo u ruskom svemiru ima posao koja je bio pre njenom
smjela da se vrate zbog ono što se ovde dešavalo. Ništa ta priča nije objavljena, ali eto, desilo se, ne govorim to da bi sebe upoređivao sa Goran Bradović, nego je, ne da Bože, za Verbijem, desilo se sa Verbijem, desilo se da je u današnje vreme pesnici mogu biti zabranjivani, cenzurisani, da mogu biti u situaciji onoga koji je izvršilac, to što je bio Vergelij u vreme Italijana, i može biti, mogu biti na neki način cenzurisani za ono što kao živimo u demokratiji. Žao mi je što Boga nisam video poslednjih godinu, dve, videli smo se vrlo redko, pošto sam bio na ulici više nego u Beogradu. Me potresla njegova smrt i nekako do kraja života ću žaliti što nisam bar jednom s njim razgovarao, jer on je među pisima, svim pisima koje znam, a znam kao urednik, kao pisac, većinom srpskih pisaca i starih i mladih, bio meni onako najdraži sagovornik, vrlo pristupačan, vrlo, on se sa poštovanjem odnosio prema mlađim kolegama, od njega se jako mnogo moglo naučiti, tebe da sasluša neko kako mu nije blizak, i ono je jako mi žao što nije više s nama. Nisam znao da je moj otac volio futbol. Ma ne, kaže, ja sam bio najbolji njegov student. Ovo je najbolji njegov đak u gimnaziji. I sad kad mi se javi Radjko Nikić, on meni kaže, ej, slušaj, molim te, dovedi Boru Radjkić. Jer sa Borom se i mogao razgovarati. Bio je izuzetno prijatan čovjek, ne ponovio u tom. Ja od Bore nikada nisam čuo ni jednu ružnu reč. Onim ljudima koji su ga satrali. Njega su držali zato što sa nekom takvom psihologijom, onom ubićenom zapraćenom postanova neće, on je bio toliko principijan i toliko ubeđen u to, da on svoja osnovna levičarska ubeđenja nikada nije promenio. On je smatrao da čovjek koji se ne menja, da je to gubano. Ali onaj koji se menja i stalno kao onaj ovde, da to nije čovjek. On je toliko bio siguran ono što je govorio i stalno. Ovde se spominje njegovo prisutstvo u gradskom komitetu. On je tamo otišao i vrlo časno i vrlo korisno je bio i vrlo je mudar bio. Kada je bilo oni slučaje u Narodnom pozorištu, njegov tada najbolji prijatelj u mladosti, nešto ti prijatelja, on se zove da Veca Lukić, koji je bio ovako čovjek drugačijeg i kova i morala, imao neku predstavu i tu predstavi su nešto tražili da se zabrane i Slovenci, nešto naši, to nešto su bili, to je došlo do gradskog komiteta. Onda je Bora rekao tamo u gradskom komitetu, molim vas, zašto bi mi rešavali njihove te probleme? Oni imaju svoju partijsku organizaciju, imaju svoje veće, imaju ovo sve, imaju svog direktora ovde, neka oni tamo reše, neka oni tamo to završe, a ne da dolaze kod nas da posle kažu da od nas dobiju svoje, da od nas posle razgovor s nami imaju svoje mišljenje. Oni trebali imaju svoje mišljenje, zašto su stali nekad, nekad to rade, zašto bi se sada se mešao i komitet u to. I zahvaljujući Bori, mi se od tih 70. godina, gradski komitet nije donosio neke sudove za zanimljivo i tako da. I toga nije bilo. Inače, Bora je jako verovao, isto s pravom, da nekada cenzura i nekada i neki teror, ubeđivanje, tako dalje, mnogo može da pomogne pisio, jer mu stvara otpor.
stvaramo otpor, da bude dugačiji, da bude hrabriji, da rupne, jako je u tom, u tim redima. I kada je bilo ono sa Đogom ovde, tada se Vjasa Komito vrlo jasno stavio, čak sa povišenom tom, ako odlazite odavde i rešite to vašu partijsku organizaciju, da zove mešate tu Vjasa Komitet iz organizaciju. Međutim, postoje jedna stvar, da je Vasko Popa došao namerno, to je tražio, kada je 70. godina akademija shvatila da ulazi neki ljudi ušli da stvari u šup sa Jednom Zbiljicom, pesama, sa tako dalje, zbog svoga nekog, da nazvamo to nacionalističkim stavom. I onda su Jule i neko društvo, Gojko Nikolić, ovde predlagali da u akademija primi Kočo Popovića i Vaska Popa. Kočo Popović je rekao, to postoji zapis i to je ljudi ovde, da je akademija jedna deponija staraca, mrtvih ideja, da su tu nacošu i da to njega nekako zanima i da mu oba i da štima mu želi da razgovara. I tako je bilo, čak i jedan od tih generala koji je toliko obožavao Kočo Gojko Nikolić, nije smeo s njim da razgovara o tome Boga. Vasko je razgovarao sa njima i predložio im da uđe Bora Ratović, da postane akademik. Odjednom su se oni ovako začutali od magla. Pa on ovo, pa nešto tu, pa ovde da vidimo, da li bi hteli ovi koji su tu, tako da je počeli. I onda je Vasko tada prekinuo i sa Mijom Pavlovićem i s ovima. Ušao je tada u akademiju, su oni izabrali Ivana Lalića. Ivan Lalić je išao, tako govorio, je bio onako čovjek, on je u rukavicama, to, pa zašto ne bi Bora, pa ovo neko ide. Međutim, to je jedno ovako stajalo tu protiv Bore Mihis, Mija Pavlović, onda Medaković, ne znam, to su se tako nešto uvatili to, da nisu, niti bi Bora to prihvatio, niti statio, međutim, to je, čak Vasko nije bio član akademije, nije bio ni Radoje Konstantinović, ja malo počitam sad u novinama akademik Radoje Konstantinović, akademik Vasko Popa, on nisu bila članovi te akademije. Tako da je Bora imao i to, onda su stalno nalazili mu nešta na pamet. On je bio toliko ponosan čovjek, da ne znam ponosan čovjek. Kada je on, kada je bio na 8 sedmica, ako se bi ovdje posećao, on je bio tada u Kini i vratio se posle vama i uopšte ni više nije se mešao u politiku, vidio kako stvar ide i su izvukao se vrlo časno, nikoga ne ogovarajući, nikome ne podmećući, ali njemu su i jedni i drugi. U Nolitu gde je bio, gde je bio onaj Nolit, on nikako je nije imao simpatije najznačajnijeg čoveka tada, ne znam zašto i kako, i nije bio jako plaćen, radio je više od svih, to može doći na nekog pektorina i kvalitetnije, tu su bili baš onako pravi ljudi koji su znali i šta je književnost, i šta je politika i tako da. Najstrašnija stvar je da oni nekadašnji dogmati staljinisti vrlo su se dekomponovali u nacionaliste, imali su sve privilegije, ugrabili su akademiju, doneli su ovaj status tu da jednom uđeš više nego ne izađeš. Da li si plagirao i tako da. Čak i Koča tada neko to je i neko zapisao, u toj akademiji su lekari koji ne znaju medicinu, tu su istoričari koji su nacoši, koji su bitomani, i tu su pesnici koji kradaju jedni ljudi. Tako da obori i sa te strane neko sada nešto kaže, pa on je bio tamo, pa ovo, pa ono što je tamo. On gde je bio, on je tu i ostavio drago. Čestito se, stvara čestito se, tako. I sam još osjećaj da kažem,
kada se njegova čerka rodi, gde sam slučajno bio tamo pred bolnicom, gde je tada moja prva supruga, mlada, umrla, on mi je rekao, dobio sam čerku Katarinu, hajde te časti. Ja me tada častio. A posle, kad je bio direktor Jugoslovenskog filma, što ništa nije značilo, on je držao... To su ovako nešto slonu, to... Pa onda držao knjige koje je dobio. I tu su bile knjige koje su njemu poklanjali za Kristinu. Vava Hristić, njegov žena, Tatjana Lukijanova, puno nisu poklanjali. Ovde, tu su bile očuvane knjige, ovde je ono... I on meni kada, a meni se tamo dodilo, čerka Milicom, kaže, hoće da gozviš ovdje? I ja kažem, hoću. Da danas postoje te knjige koje su napisane za Kristinu. Da se postoje ovdje. Eto, to sjećanje na njega. Ima još neke stvari koje nisu zapričane. Ovo ja jedno sećanje. Vidim da sam najisto član udruženja književnika preko 45 godina, novinar radio televizije. S njima se jedini izlaz u postelju da se služi vojsku. Saša Petrović i Visko Raspor, reditelji tog jedinog izlaza u Postojinskoj jami. I vojska ko vojska ima para za samo dva vinjaka, a nas je četvrlo za stolom, sedimo na stanici Željuškoj, kao u svakoj provinciji, najzanimljivije, dolaze ljudi od Asundjan. Iz bifea Sila Zemlija, Aleksic i Bora. I mi ih prihvatimo, vidimo da teško nisu ni ulazili u spavaća kola. Vojsko što radi, evo pije, šta pijete to? I ja Boru Peške odvedem u hotel Javorni, to je bilo 59. godine, 1959. I isto večer, pošto me pozilo, ja zamolim u kuhinji kuvajice da iseku luk i da mu šerpu stavim zdelu ovde na grudi. Ta se šerpa nije iz dela pomerila, jer sam dva put noći, pošto sam bio u domu armije, nedaleko 100 metara, da vidim kako diše, kako živi. I nije se pomerila. I ujutro mu kaže, Dule, dragi, kaže, čemu se radi? Šta je ovo, kaže, ja kao da nije, glava mi je bistva, ja sam to čuo od nekoga i uradio to i tako. Tu smo se upoznali i kad smo se vratili u Beograd, kad sam bio, još smo se vratili zajedno sa Mijom koji je cijelo vreme stavio što se u autobus, vratili kod Žmahe u Ljubljano da naruči šini cipele, jer ste zaboravili da kažete da je Bora bio veliki dendi Beograda, veliki gospodin, Bata Nenadović, stara ta garda. Tako da, on se vratio, ja sam još ostao malo u vojsci i mi smo se našli u kafiću, odnosno bufeu, gde je jak imao u Bojevoj revolucije, preko puta Vasko Stanova Gorje, Almira Lečković. I tu se uđe. Da, e tako, tačno. Ja pitam žena, mi smo novi pravi. Se, nemoš se. Ne, Vasko, ne. I tu smo obrali, Vlahovarske piće bilo onda moderno. Tu smo to popili i nastavili druženje i prijateljstvo. Međutim, ja sam dolazio svake nedelje pre Hristinog rođenja. Svake nedelje u Svetosavsku ulicu donosio kolače od konja, bila je strašan jedan kosastičar, donesem kolače da se počastim i tako dalje. I jednog dana rodio se moj mlađi sin i Radovići zovu na unku na ručak. I ja donesem, a pre toga bio sam u Trstu i donao Čika Žiki vino. Čika Žika je poštovao svoje vino do neba. Dakle, znalo se kad on
pije svoje vino, to je najbolje na svetu, ja mu dam 4 flaše iz prsta. Dobro je, kaže Čikažo, dobro je. Ali jednog dana, kad su, kad su nas pozvali na ručak srčani, ja donesem neoplantu iz Erdevika. To je jedno specijalno vino iz mađarskih podruma i tako dalje. Vinja s Maligana. Hvala, što si isto bio na ručak, pa se i njemu donao. Dobre se. Čikar je bilo izašao. Molim? I tako dalje. I tako dalje. I tako dalje. Ivo, ja imam bio posećenje za... Samo za Čika Živora. Samo za Čika Živora da da čuje. Čika Živora, šta ste rekli? Čika Živora izađe svoje sobice i kaže, jeli, kaže, kume, mi smo kumovi, znači, Bora od nas je venčao. Pre 49 godina. Kaže, jeli, kaže, svi, vidim nakon da šapnici, ovo ti je vino dobro. Kad ideš prvi put u Slankane? U Erdevik, pardon. Ja kažem, pa treba ovih dana još nekima, na, donese vino, dopavaju se, je stvarno izuzetno bilo. Kaže, meni donesi, koliko je? 50 litra. 50 paš. Tako je priznao, kad ti gore, posle kažem, pa kad ti je vidite to, on je priznao, znaj, kaže da. Vino dobro. Zahvaljujem na priči. I još samo trenutak, s te političke strane. Evo izvolite, gospodine, što ste digli ruku. Vi znate bolje, verovatno. Ne, on je voditelj. On je voditelj. Ne, ovo je gospodin što digli ruku. A i on je voditelj, bivši, francuski sedmi. U penziji, voditelj. Jer on je znao da kaže, ističe poslednji minut, toliko i toliko. Kada se bilo sa verom. Posle toga smo malo ovako pričali po hodniku. I on kaže meni, šta mala? Ja imam jedan zadatak, a to je da svi budu podmireni, kaže, a naročito oni gore. I kaže, jedna neostvarena stvar je Marica Stefanović, ona je bila sekretarica književnog časopisa Deo. I ona je bila veoma komunikativna, kulturna, načitana, divna jedna osoba i ona je zapisivala divne susrete koje je imala sa izuzetnim ljudima koji su dolazili u redakciju Dela. Tu se pila kafa, tu se razgovarali, Malica radi svoje, a drugi pesnici među sobom razgovaraju i kaže, da li znaš gde su ti njeni zapisi? To, a kad to uradim, miran ću da odem, ako se to skupi, ako se to ne deli. Ja kažem, ne znam, pokušat ću Mirjanu Stefanović da zovem, da vidim da li ona zna. Nažalost, Mirjana nije znala. I eto tako, Bora je otišao, ali ta brežnost da sve zadovolji svakoga i Maricu, koja je to onako radila, iz hobije, ne sa nekom ambicijom, ali kaže, vredno je to i za druge da sada vide iz onog vremena kako je to izgledalo. Slušaj, molim te, pošto slušam ovde gomilu netičnosti, prvo, to što je Marica pisala je objavljeno u Kovu, kao knjiga. I s Borom sam o tome pričao više puta. I tamo ima gomila nekih netočnosti o Bori i o napijanju i tako dalje. I da ne otvaramo sad te priče koje su neproverene, netočne, apsolutno. Bora zna za to, znao je za to. Dobro, da završimo ovo večer i da nastavimo časkanje u kabinetu. Zahvaljujem se na posetu.